Dom za stare Bežanijska kosa, jedan od domova ustanove Gerontološki centar Beograd, je adresa stotine starijih sugrađana, ali i mesto gde se odvija zanimljiv život sa bezbroj različitih, često fascinantnih sudbina. To je razlog zašto smo došli u ovu oazu zelenila, da otvorimo vrata tog doma i mnoga pitanja koje interesuju sve one koji znaju da je starost svima nama jedina sigurna budućnost. Postoji jedna misao koju volim da kažem. Svrha života nije da živimo večno, već da napravimo nešto što će živeti večno. I ova naša ustanova, Gerontološki centar Beograd, će živeti večno. Ima svoj početak, jedan od najznačajnijih početaka je završetak građevinskih radova 1983. godine, kada je dom Bežanijska kosa završio radove i u septembru iste godine primio je prve korisnike. To je bila livada, gospodin Branko Pešić, tadašnji gradonačelnik, je otvorio svečano ovaj dom za stara lica. Ono što je bitno, da Energoprojekt, svoj tim, projektantski tim, godinu dana permanentno slao na zapadu da bi videli kako izgledaju domovi za stare. Taj tim je došao i napravio nešto što evo i dan danas fascinira sve naše korisnike. I lepota, i čvrstina, i umetnost građenja. Prema tome, sve je naših ruku delo. Koliko danas tu ima kvadrata? 33.000 kvadrata je u stambenom delu. 34.000 kvadrata je pod zelenom površinom. Tako da je to impozantan objekat koji naravno i dan danas i bit će renoviran u toku sledeće godine od strane Vlade Republike Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Promenit će se naravno vrata, prozori, mobilijar unutrašnji, cevi će se promeniti, ali struktura ostaje ista. Evo vidim tu neke garsonjere, jesu ostale iste? Jeste, garsonjere su u potpunosti iste, tako da je stvarno zapanjujuće i zadivljujuće. I to je jedan svedok u vremenu, svedok i naše i pameti i stručnosti, naravno i sve ono što odlikuje naš narod. To su pravi mali jednosobni stanovi, kako se vidi. Tako je, garsonjere su 36 kvadrata sa terasom, pravi stanovi, imaju manju sobu za spavanje, dnevnu sobu, imaju čajnu kuhinju i svoje kupatilo. Zaista to kad se gradilo izgleda da je bila jedna velika vizija? Izuzetna. Izuzetna. Ja to mogu da potvrdim i sa strane mnogobrojnih korisnika koji su i sami bili građevinski inženjeri i znaju kako se to izvodilo i radilo, tako da je izuzetan objekat. To je čitav jedan kompleks zgrada i suterena. U ovoj zgradi na Bežanijskoj kosi vi imate i vešera, imate i tehničku službu, imate i bazen, imate i bioskop salu, imate i kuhinju, naravno, tako da je na sve se mislilo. Pravi resor i građeno, čini mi se, malo u mediteranskom stilu, velike su površine pod staklima i puno je svetlosti, što naravno prija svima. Ovo je pravi resor i trezor uspomena. Treba reći da je interesantno upravo to što i pred 36 godina je neko mislio zaista da će potrebe odraslih i starijih lica biti takve da evo i nakon tolikog vremenskog perioda mogu da zadovolje na pravi način njihove potrebe. Mi apsolutno dozvoljavamo slobodu u tom smislu da prostor u kome će oni živeti prilagode na način da se u njemu osjećaju prijatno i ono što je najbitnije bezbrižno i spokojno i nastojimo da im i u samom početku u tom adaptacionom periodu koji je za sve njih jako važan, ukažemo na činjenicu da sve ono što je činilo sastavni deo njihovog života i dok su živjeli negde vani, odnosno u svojim stanovima, trebaju da donesu i prilagode, kažem, prostor sebi. Da li će to biti pisaće mašine, da li će biti kompjuterski stolovi, veliki broj korisnika koristi zaista i računare, jer naravno situacija je takva da njihova deca ili unuci i žive u inostranstvu i apsolutno su obučeni za korišćenje tih savremenih tehnologija. Zaista sve ono što jedan život čini evo, u današnje ovo vreme savremeno kompletnije. Jeste, to je, zato sam malo pre rekao da je ovaj dom jedinstven ne samo u Srbiji, nego i što kaže
dana i na Balkanu, obzirom na to kako je on postavljen, kako su blokovi povezani među sobom, tako da nam u zimskom periodu, kad je zima jaka, mi ne moramo da idemo napolje da bi se malo prošetali, nego imamo pasarele kroz koje se šetamo u jednom ili u drugom pravcu i nama je to dovoljno. Plus gimnastika koja se ovde sprovodi sa ljudima preko 80 godina. Tako da je to stvarno rešenje koje u drugim domovima nećete videti. U drugim domovima su samo objekt, jedan objekat ili dva objekta koji među sobom nisu povezani, niti imaju eksterijer ovakav kakav mi imamo. A kad je lepo vreme, kada dođe proleće i leto, jesen, zima, mi imamo mogućnosti da šetamo okolo doma jer je prostor veliki, staze su sređene, zelenilo je sređeno, to se redovno održava, šiša, sadi, tako da mi imamo stvarno jedan ambijent na kome može svako da nam zavidi. Našim korisnicima usluga omogućeno je da tokom boravka nasmeštaju njihovi srodnici, deca, bliski prijatelji, članovi porodice koji ne žive u zemlji i koji dolaze retko i imaju mogućnost da ostanu po nekoliko dana do nedelja ovde u domu. I u tom periodu takođe ne samo što koriste mogućnost spavanja i boravka u domu, već mogu koristiti naravno i naše usluge obroka. Prilikom odlučivanja kako ćemo najbolje provesti starost, nas dvoje smo se sa suprugom odlučili da dođemo u ovaj dom. Ovaj dom, u odnosu na mnoge druge domove u Srbiji, ima najveću zelenu površinu i najviše zeleniša. Mi smo se uklopili, shvatili smo da starost nije bolest, nego je doba života. I da mi na najbolji način možemo ulepšati našu starost. Ja sam se posebno posvetio gajanju ruža, u smislu negovanja, orezivanja, đubrenja, jer sa ružama mi koji smo ostarili, na neki način smo u simbiozi. Ruže traže da se neguju kao i što nas neguju ovde u domu, počeo od lekara, medicinskog osoblja, negovateljica, higijeničarka, servirki. Tako, ako smo van doma, mi uživamo sa ružama. Kad smo u domu, na svakom koraku nas čekaju ljubazni osmesi, ljubazna usluga i mi na taj način doživljamo jednu dostojanstvenu starost. Svakog dana, osim subote i nedelje, radimo po pola sata vežbe. Mislim da je to jako važno da biste prosto dostojanstveno živeli starost, da biste pre svega bili fizički pokretni, da možete dobro da hodate, da imamo puno vežbe za ruke, noge, pošto to sve u starosti otkazuje polako. I onda prosto aktivno, ako radite, onda usporite taj proces propadanja. Postoje brojne studije koje pokazuju da se lakše suočavate sa stresnim situacijama ukoliko ste aktivni, ukoliko aktivno vežbate, da ste manje podložni depresiji koja je karakteristična za stare ljude. Socijalno ste isto, prosto imate priliku da se družite sa ljudima, da komunicirate, rešavate neke zajedničke probleme i to je socijalno jako važno. Prosto za razvoj ličnosti je važno zato što vam pojačava samopouzdanje, malo vam povisi nivo aspiracija. Kad vidite da nešto možete, onda se osmelite da možete još malo više. Inače, u starosti prosto to ide sve niže i niže zato što gubite samopouzdanje, onda ni ne probate sve ono što biste inače mogli, nego se povlačite, dižete ruke od napora nekog ili od nekog pokušaja da savladate neku prepreku. Tako to je, to ima prosto mnogostruke efekte po zdravi, dostojanstven život u starosti.
Pa evo, mi zaista u tom smislu možemo da se pohvalimo da naš posao i naše, da kažem, radne obaveze se ne odnose samo zaista na ono što naš posao zahteva svakako od nas, a to je naravno i administracija i rad i razgovor sa ljudima, ali svako zaista od nas je dao neki svoj lični doprinos. U tom smislu, pre svega, evo, istaći ću to da direktor ustanove je završio muzičku školu i harmoniku, pre svega, odsek za harmoniku. A negde su se i moji putevi zajedno sa njim ukrstili u smislu toga da ja volim i bavim se pored ovog posla i zajedno sa svojom sestrom Biljanom Trmčić. Jednom, da kažem, očuvanjem jedne narodne izvorne tradicije muzike koja ovde u ovom prostoru, u ovom ambijentu dobije jednu posebnu, zaista emotivnu notu. Mnoga dešavanja u domu su upravo organizovana na način da oni da korisnici pre svega mogu da nas upoznaju iz jednog drugog ugla. I to je ono gde mi u stvari apsolutno sklanjamo onu granicu između naših možda i belih mantila i naših ozbiljnih lica i nastojimo da im neka od tih dešavanja učinimo vedrijim, da budu raspoloženi, da zaista već iza toga i danima uspevamo da prepričavamo šta je to sve lepo bilo i čemu se oni obično unapred i raduju. Hor broji 30-ak članova, što gospode, što dama, i mislim da je neizostavni deo ove naše ustanove. Mi imamo u drugim radnim jedinicama i trupe koje izvode i pozorišne predstave i koje plešu, ali hor je najbolji i najveći u ovoj delu radne jedinice koji se zove Bežanijska kosa. Uvek gde god treba nastupaju, od kripte Hrama Svetog Save do Narodnog muzeja, do mnogobrojnih koncerata koji se održavaju, budu gosti, do srednjih škola gde mi trudimo se da i dalje održavamo dobro tu međugeneracijsku saradnju i sa srednjim školama i sa fakultetima, naravno na svim priredbama, ali na svim događanjima kada nas posećuju inostrane delegacije, da li su to iz Šangaja, iz Rusije, iz Slovačke, ambasade, iz Venecuele, da li nas posećuju državni funkcioneri poput predsednika, premijera, našeg ministra. Oni su tu da uvek pesmom to malo isprate i da daju onaj ton koji treba da ima ovaj dom za stare. Ja volim muziku i još uvek smatram da je muzika izuzetno sredstvo i da zbliži ljude i da vam da energiju i pozitivnu. Naravno, pa pogledajte, kad tugujete uz muziku, kad se veselite, veselite se uz muziku. Muzika je jedno univerzalno, kosmički jedan događaj koji je vrhunski. Svi znate onu pesmu, jedva čekam kad će nedelja da dođe, a ja kažem, jedva čekam kad će sreda da dođe, da ponovo vidim ova moja draga lica, jer videti njih i sresti na ulici za mene je prava radost. Ono što ljudi ovde hvale i što sam lično čuo jeste vaše učešće u mnogim aktivnostima i da ste vi neposredni svedok, učesnik i deo njihovog života. Koliko prvi čovjek u ustanovi mora da bude uključen u sve to? Pa ja smatram, ako želi da obavlja svoj posao kako treba, to je moje mišljenje, ja smatram da onda mora da bude uključen ili informisan o svim stvarima koje se dešavaju, koje se zbivaju, pozitivne i negativne stvari. Znači, i naravno,
Ja sam se uvek trudio i govorio svojim saradnicima, ja ne želim da radim kao što je radio moj prethodnik od pre 20 godina. Mnogo su se vremena promenila. Ja želim malo i razmišljam možda drugačije i sigurno drugačije i želim malo da dam drugačiji pečat ovom vremenu i da to bude sve kao što treba. Naravno, ja sviram harmoniku i dugo nisam svirao, ali kad sam ovde video hor i video gospodina koji vodi taj hor, to je gospodin Živko Vasić koji ima 88 godina, i uzme harmoniku koja je teška i drži je po sat, dva, mene je bilo malo sramot i neprijatno da ne priđem da kažem ja možda mogu da vam pomognem, ja malo znam da sviram. Tako da ja snima sada svake srede vežbam i stvarno meni to dođe relaksacija kroz ovaj posao koji radim, jedno zadovoljstvo, oni su zadovoljni i to je ključ uspeha. Ja se malo šalim, ja kažem sad ću ja vama da sviram, ono što ja sviram vi to morate da pevate. Znači, i onda se oni smeju, evo ga opet i direktor je ovde gde je hor, ali šalu na stranu, ja volim da pevam i različite pesme, mi smo pevali i na ruskom jeziku i svirali smo i tango i plesali smo valcer i kolo se neko odigra na kraju probe hora, tako da se oni opuste, naravno najviše volimo starogradske, prave starogradske pesme i uživamo u tome. Od pesama, moram da vam kažem, u zadnje vreme je himna Uzmi sve što ti život pruža. Mnogi lepe priče se pričaju za vašeg dirigenta, ne samo da je dirigent, nego da je i čovjek koji zna i da zavede i da ima mnogo ljubavi ovde, je li istina to? Naravno, naravno. On je stvarno izuzetan čovjek, veoma je mio, ima bogato životno iskustvo, naravno da ima iskustvo i u ovom delu što se tiče braka, tako da ga sada gospođa koja je sa njim venčana, ona ga fino pazi, lepo žive i to je stvarno zadovoljstvo svima nama. Bilo je i kumova na njegovom venčanju, svega je bilo onako kao što ide po tradiciji i po običajima. Tako. Mogu da kažem da sam čak i osnovao hor, ima tu još ispred mene možda par cura, ne žene, nego cure, koji su i danas dani ovde. Oni su aktivni članovi, nama fale još možda 5-6, ima nas oko 30-ak. To je lek za dušu. To su čak lekari preporučili i u, ne znam, u raznim, ne znam, literaturama i gde god smo otišli kod lekara, većina smo ovdje stariji, idemo kod lekara. Neko kaže, ja sam u horu, kaže, e to, to je, ne trebate, ne znam, nija da imate neke lekove, to i to. Samo igra pesma, probleme izbacite, sikiracije izbacite koliko je moguće, a ja verujem da su ti ljudi stvarno ono što se kaže redovni članovi. 6-7 godina sam ja ovde i danas da ću moći sve da izdržim, ne verujem, ali trudim se da god mogu da budem s ovim ljudima. Ovo nije hor, ovo je familija. To je familija jedna. Da.
Da li nekad vi zapevate vašim korisnicima? Naravno, ja sam evo već napomenula, ja sam vokalni solista Radio Beograda, Ivana Trmčić, zajedno pevam u duetu sa svojom sestrom, a inače iznedrio nas je i ansambl Đerdan. Ali svakako svemu tome jednu, da kažem, posebnu notu daje, kažem, i gospodin doktor Srđan Dimitrijević, koji uspeva svako, uvek da na pravi način isprati ono što smo ja i sestra, recimo, zamislile, da bi želela nekim određenim povodom i dešavanjem da obradujemo naše korisnike i da u tom smislu zajednički obeležimo neku lepu manifestaciju. Pamtite li neke sudbine koje su vas posebno ovako dirnule ili na neki način vezale za te ljude? Naravno da postoje. Ja se nadam i siguran sam u to da je to vaša kamera i emisija zabeležila. Ja sad ne bih posebno pričao, ja volim sve svoje korisnike. Ne bih ih odvajao, ali naravno da neke korisnike više i dublje poznajem i nekim korisnicima sam i zahvalan na mnogobrojnim savjetima koji su nam dali i koji nam pomažu. I naravno i ponosim se intelektualcima koje imamo na smeštaju u domu. Ovde su čak i mnoge javne ličnosti bile, dakle i oni se odlučuju za ovakav način života kada dođe vreme i godine za to. Naravno. Iz našeg iskustva. Puno ustanova se obiđe i uglavnom, da ne kažem 100%, neka bude 90% dođe kod nas u našu ustanovu. Mi stvarno se trudimo da budemo ljudi i da radimo po svim etičnim principima, da radimo onako kako treba i trudimo se maksimalno tome. Mi volimo ljude. Ne može, onaj ko nema osjećaj za te krhke ljude, ne može da radi sa ljudima. Ali pogledaj, to su naše baki i deke, to mogu da budu naši roditelji. Nije lako to raditi sa takvim ljudima koji su veoma osetljivi. Trebate da imate osjećaj, tu empatiju za ljude. Ja sam u ovaj dom došao sa suprugom pre 3 godine, ali nažalost supruga je posle 9 meseci otišla bez povratka, tako sam ostao sam, ali nisam ostao sam, pošto imam prijatelje sa kojima se družim, sa kojima doručkujem, ručavam, večeravam. Tako da, to što sam ostao sam, nisam usamljen. Inače, imam 93 godine. A zašto kažem nisam sam? Prvo zato što u prostoru gde ja živim i gde sam živao sa suprugom dok je bila živa, ona je bila arhitekta i slikar. I njen autoportret se nalazi na zidu u tom našem ambijentu i moja slika, tako da kad ja završim sa društvom ovde, onda sam tamo, ali opet i sam sam, onda se družim sa suprugom. Pa tako, izvesti mi je gde sam bio, sa kim sam bio i šta smo razgovarali, tako da nikad se ne osjećam usamljenim. Policiji sam predavao borilačke sportove i opšte fizičko obrazovanje. Pa mi dolaze gosti i onda sa njima malo pričam o tome, asociramo uspomene, evociramo neke momente života kad smo bili nekad junaci jaki, kada sam gledao koliki mi je biceps, koliki je triceps, a sad gledam da li će mi biti dobra stolica. Ovde sam u hodnicima čuo jednu priču, pa možete je potvrditi, a to je da su dva stara drugara, čak sa istog posla, došla ovde i da su nastavili život zajedničko, čak se jedan umeđu vremenu i oženio ovde. Je li istina to? Jeste, to je istina. U pitanju je Milan Kojčin i u pitanju je Đuro Vejn. Đuro Vejn je iz Like, mi ga zovemo Lički John Vejn. Oni su od 53. godine zajedno bili na, da kažem, audiciji za muzičku školu pri vojnoj ustanovi. Obojice su primljeni, završili te muzičke škole, svirali u gardi zajedno u istom orkestru i evo, imali naravno i svoje porodice i opet zajedno došli da žive ovde u našem domu. Izuzetni su i za saradnju i za druženje i pravi su prijatelji. Ja mislim da je malo takvih ljudi koji mogu da se pohvale da su od 53. godine, evo do sada 2019. zajedno, svakog dana. Pa ja
sa tim mojim prijateljem od 53. od prijemnog ispita u Vojnu muzičku školu u Rijeci, odnosno na Trsatu. Mi smo od tada zajedno primljeni smo u istu klasu, bili smo u istom vodu. I onda smo nakon ona na Trstu kad je bilo povlačenje vojske, jugoslavenske vojske povlačenje, onda su našu kasarnu napunili kamioni, transporteri, tenkovi dole, tako da nismo imali kut, nego smo se morali preseliti u Suboticu. Sa mojim prijateljem Đurom sam od 53. godine. Tako da ja nemam, imao sam dva brata, ali on je više značio u životu nego oni. Sa njima sam bio samo za vreme godišnjih odmora i tako, oni su sve bili. Posle suprugine smrti sam ostao sam u stanu. Sin ima svoj stan, ja sam imao svoj stan, ali ja nikad nisam radio neke stvari tamo. Mislim, uključio mašine, kujnu, šporete i to. Nisam znao s tim da se nikako... Nego mi je tu Đeram bio ona kafana na gore u Učiteljskom naselju. Iz kafane, pa mi dosadila ta kafana, kažem ja sinu, ja ne mogu ovo više kafanu, idem ja tu da vidim kako je to. I onda sam došao tu pogledao i odlučio se. Sin je malo iz početka bio, ma gde ćeš ale sad u starački dom, jer je tako, mislim, tako u tom smislu, nije to genetološki centar, nije to to, dok nije on došao da vidi. Kad je došao da vidi sobu moju, kad sam uredio, kad sam se selio, onda je rekao, Ćale, pravu stvar si napravio. Moja supruga i ja smo njega našli kad došao u dom ovde, kod opštine Novi Beograd. I on tako priča, u autobusu, izađemo dole i onda moja supruga kaže, slušaj Đuro, kaže, pričali smo gde se nalazi, kako pita, kako je dobro. Kaže, molim te, vodi računa, obezbedi jednu sobu za moga Milana, kaže. Kaže, on će ubrzo doći, kaže. Tako da, ja, eto, to posle 4 meseca ona je umrla, ja sam onda odlučio se isto sam, ništa ne znam, ništa. Mi smo bili dosta zauzeti i pre i posle povodne ovo. Supruga je radila sve i oko dece i oko ono, tako da ja slabo sam znao da baratam sa tim aparatima. Mnogo mi znači, zato što ja imam kola, onoga Smarta maloga, dvosedna. I tako da vozim samo njega. Ili on mene, ili ja njega i idemo nas dvojica. E sad, kaže, ako traži neko, hoćeš li, može ako hoćeš u gepek. Ja mogu tu, ako, a miliciju, ako plaćaš, kaznu plati sam. Kažu da ovde postoji jedno nezgodno bojno polje gde nema milosti i gde padnu i ozbiljne svađe i tu se neka prijateljstva velika raskidaju. Pa delimično ste u pravu. Postoji pravo bojno polje, zove se sto za bilijar. Tim bojnim poljem još uvek rukovodi, kao što je Napoleon rukovodio svojim jedinicama, gospodin Đura Vejn. On je najiskusniji, on je stvarno majstor u toj igri. Mi svi od njega učimo. Ja mislim da imam sreće da sam njegov dobar učenik, tako da pružam mu dobre partije, ali ono što mene fascinira, to je njegova ideja, želja i dalje ta istrajnost da pobedi, da bude najbolji. Direktor me zove John Vejn, pošto Đuro i John, ništa, a ja sam mu anegdotu jednu ispričao da je John Vejn u stvari ličanin i moj otac, on je meni stric. Tukli su se oko međe. Tamo je sve kamenje, pa čiji je kamen veći, moj ga otac isprebio i on je rešio i otišao za Ameriku. Ima ovde jedna priča o čoveku i njegovoj slici. Da. Ima priča o čoveku i njegovoj slici. Čovek je dobio sliku našeg poznatog slikara. Naslikao je 1937. On je dobio iz legata njegove supruge. Doneo je sliku, od skora je u našem domu, od skora je naš korisnik unazad 3-4 meseca, izuzetan intelektualac i predavač na inostranim univerzitetima. Postavio je tu sliku. Posle nekoliko dana je sa svoje terase ugledao nešto što ga je zapanjilo i što ga je dovelo do toga da ništa nije slučajno. Naime, njegova slika je
u originalu kao pogled sa njegove terase gleda na klupu i drvo iznad klupe. Vi čak ovde imate jednu malu crkvicu gde se dosta ljudi skupi kada su prigodni dani. U ovom domu na Bežanijskoj kosi posjedujemo paraklis, odnosno kapelu. Kapela je namenjena svetici Svetoj Petki. I ova radna jedinica slavi Svetu Petku. Svaka radna jedinica ima svoju slavu i slavi te svece svoje. Ovu kapelu opslužuje, da tako kažem, i naš duhovni otac ili brat je prota Stevan Mrđen, izuzetan naš duhovnik koji je uvek tu sa nama i kad god treba, ali svakim praznikom, da li je to nedelja, petak, sreda, on je uvek tu. Ova kapela je posvećena Svetoj Petki i to je paraklis u stvari, ili kapela, ili paraklis, tako. Ona je osnovana još 1994. 1995. godine. Ona je bila prazna, samo bila ovde crljeveća ikona, tu je bio nekoliko stolova i tu su bile ikone. Nisi imali neku naročitu vrednost. Ja kad sam došao, stavio sam sebe zadatak da ja pripremim, da nabavim sve ono što je potrebno da može sveštenik nametano da služi svoju svetu liturgiju. I kroz kratko vreme ja sam sve nabavio što mi treba i bilo je osvećenje ove kapele i počeo sam da služim i hvala Bogu, evo, već skoro 14 godina kako sam ovde. Sa njim je od skora unazad 5-6 meseci i podjakon Zoran Bobić. I podjakon Zoran Bobić je živeo u Čikagu. Tamo je završio elektrotehniku, radio u Microsoftu. Dugi niz godina, sada je u penziji sa ženom, je došao ovde, obišao je nekoliko crkava i kapela i odlučio da bude ovde zajedno sa našim protom Stevanom Mrđenom, koji je inače poreklom iz Knina. Toliko ima raznih zanimacija koje mogu da posećuju, ali ipak je nešto kada dođu u našu kapelu i kada se zajedno pomolimo Gospodu Bogu, i mislim da je i najvažnije i to što se posle liturgije ljudi ne samo da odu u svoje sobe, nego se i družimo sa njima i popričamo. I mislim da to druženje je, kako bih rekao, kao neki šlag na tortu, jer smatram i mislim da nisu toliko aktivni u smislu društvenog života, ali sa nama su ovde uvek i nasmešeni i dobrodošli i druženje i što je još, ja kažem, najvažnije i posle toga, tu se malo i zamezi, malo se i pojede nešto i popije i priče razne, tako da smo i sami mi i otac prota i ja smo veoma srećni i zadovoljni kad oni sa nama se spuste na taj nivo i žele s nama da razgovaraju, da pričaju o sasvim normalnim stvarima i o stvarima koje im je teško ili nije teško ili su happy, što kažu. Tako da ja mislim da je i za njih ovo jedan veliki blagoslov što imaju samo kapelu u domu. Svako petka ovde osvećujemo vodicu, svake nedelje služimo svetu liturgiju i tako. Onaj ko može da dođe, ko želi da dođe, on dođe tu i nađe ono što mu potrebno. Jeste važno da znamo da smo Srbi i odakle smo, ali najvažnije je da znamo da smo mi srpski pravoslavci i odakle potiče naše duše. Nije samo ono rakije, čevapi, sve to. Ovo je u suštini način života. Ono što hoću da kažem da ova ustanova poštuje sve veroispovesti. Najviše je pravoslavaca. U stacionarnom delu imamo oko 30 katolika, imamo 6 muslimanske veroispovesti i 1 je budista. Tako da nam puno čini ta neka duhovna stabilnost i taj neki duhovni mir, mislim da je od velikog značaja, jer jednostavno se osnaži osjećanje zadovoljstva, a redukuje se ono negativno osjećanje i vi ste opet deo nečega. I onom malom detetu, pa i odraslom čoveku, potrebno je to,
a naročito onima koji su ovde u zrelom dobu, koji nema šta da očekuju, očekuju da odu sa ovoga sveta, a čovjek i dolazi na ovaj svet da bi bio tu proživio izvesno vreme i da bi se pripremio za drugi duhovni život koji je mnogo važniji, jer ovaj život je 50, 60, 70, 80 godina, a drugi život je vječan, što je mnogo važnije. Jer kaže se u Svetom pismu, čovječe, što ti vredi da cijeli svet zadobiješ? Ako dušu izgubiš, bolje bi bilo da se nikad nisi ni rodio. Tako je to i to je tako. Dosta vaših korisnika ovde na internetu prati društvene mreže, tokove. Naravno, gledajte, naši korisnici imaju veliki entuzijazam. Bez obzira na broj godina, oni žele da su svemu. Najstariji korisnik nam sada 4. aprila puni 99 godina. Milan Kovačić, mi za njega organizujemo pravu proslavu sa orkestrom. Svilen Konac dolazi da svira, bit će tu prava igranka. I ono što je nama ohrabrujuće, on ima devojku, kaže, ja dolazim sa svojom devojkom, on je u 99 godina. Tako da mi uživamo stvarno sa njima. Ja nekad u šali kažem, na starima svet ostaje i oni imaju mnogo više vremena od nas. Mnogo mi znači, jer imam pristup novoj tehnologiji, što je za nas bilo nezamislivo, moju generaciju, ovo nije postojalo. A sad nam mnogo znači, mogu da komuniciram sa cijelim svetom, tako reći. I sa prijateljima koji su vani, po Australiji, Americi, Kanadi i ostalom delu Evrope. I uključen sam u program Facebooka i otvorio sam i svoj Facebook, tako da mogu da se ulogujem i da pročitam najnovije vesti, bez obzira na ovu štampu dnevnu. I sasvim sam zadovoljan, jer mislim da je ovo jedan od dom po najvišim evropskim standardima. Vidim, ljudi vole da odu u manikir salon, u frizerski salon, i toga ima. Naravno, to su usluge, pa ima svake nedelje. Gospođe ne propuštaju nedelju, a da ne odu, da ne srede malo svoju frizuru. 19 godina već obavljamo ovaj posao ovde. Inače, od usluga mi obavljamo i muške i ženske usluge. Žene imaju, recimo, šišanje, vodenu, finiranje i farbanje. Muškarci imaju šišanje i eventualno, ko nije mogućnosti, samo da odradi, brijanje. Ovde sam 9. godina, sad ću da napunim 9 godina. I ovde je sigurno, to je najvažnije, imam lekare i suviše mi je udobno i sve na gotovo. Ovo je za njih jedna od normalnih stvari u životu, normalno. Svako voli da drži do sebe, tako da ovo je jedna od stvari koje njih ispunjava, naravno. Mnoge gospođe normalno svake srede, recimo, dolaze, pošto je danas sreda, svake srede dolaze na frizuru. To im je jedna standardna, kako da kažem, stvar u životu. Znate šta? Ovde je, oni među sobom komuniciraju, razmenjuju svoje životne iskustva i razmenjuju sve neke ideje, tako da ih to čini psihološki zadovoljnim. Oni se druže među sobom, to je njihova generacija. Oni žele da se dopadnu jednim drugima. Ovde ima dosta i ljubavi, tako da... Ovde u restoranu, kad se imamo veselinke, veselice, ja, pored plesa koji obožavam, još narodna kola kad povedem, to ove babe se uhvate do mene, Boga mi, pa se prosto grabe koja će, jer ih ima više. Onda mi je cena još veća. Ima, Boga mi, možete i da se zaljubite. Ja i znam one koji su bili zaljubljeni, jest. Pa su ostvarili čak i brakove, mislim. Jeste, ima ovaj slučajeva, što da ne, mislim, samo treba naći nekog ko vam se dopada, jel tako? I mi nismo zaboravili da za ukus i leptirići, sad ne znam da li mogu baš da lete kao u prvoj mladosti, ali možete nekoga da zavolite, jel imate razloga, jel, srodne duše ste. Pamtim ljubav jednog korpulentnog gospodina koji je bio u ljubavi sa izvesnom gospođom. Posle godinu dana ga je ona ostavila našem nekog drugog
I on je, Boga mi, toliko patio da je 14-15 kilograma smršao. Mi smo se već zabrinuli za njegovo zdravlje. Tako da smo i u tom pravcu malo mu dali i psihološku podršku i malo pričali s njim. Sada je sve u redu, sada je naša novu ljubav, već je sa njom, Boga mi, 2 godine i to je obećavajuće. Super je. Imam ovaj velike sreće, ako se to može nazvati sreća, jer ovaj, kada ja sviram klavir, obično se dešava se, da se tu skupe razne dame, raznih kvaliteta, raznih interesovanja, zada ja ne licitiram, ali skoro uvek mi se desi da neka dođe pa me pomiluje po ramenu, pa kaže, ala si lepo svirao, a ja nisam muzičar, ali to prija duši, prija. Čovek koliko god hoćeš, uvek mora priznati da mu sujeta dozvoljava da se hvali sam sa sobom i pred sobom. A zid sećanja nas sve to podseća? Naravno, zid sećanja nas podsjeća na te značajna vremena, na te neke događaje koji su i vezani za ovu našu ustanovu, kako je ona rasla, kako se razvijala. Tako da trudimo se da to bude ko što treba, ko što mi mislimo da treba i sve bolje i bolje. Što se tiče ljubav, da ljubav mora srce da zaigra, a meni je ljubav pesma. Meni je ljubav pesma. Laži, laži vere, lele kojke lažeš, samo mene vere, nemoj da me lažeš. Samo mene vere, nemoj da me lažeš. Ja s ti imam vere, lele, ja s ti imam. Ja s ti imam vere, do tri bolesti. Ja s ti imam vere, do tri bolesti. Prva bolest vere, lele, prva bolest. Prva bolest vere, trumički meani. Prva bolest vere, trumički meani. Tora bolest vere, lele, tora bolest. Oda, tora bolest vere, tuđinake